Najpopularnija trenutno dadilja u Srbiji, ali i na Balkanu, je sigurno Klara. Ona se oglasila za Pink.rs pa je otkrila raznorazne stvari. Otkrila je zaista mnogo toga. Ispričala je svoju stranu priče koju je i prije pričala po medijima, ali ovoga puta samo je i ponovila neke stvari. Naime, ona za Pink.rs je i rekla: "Ja sam čula iz pouzdanih izvora da je Siniša intimno zlostavljao žene po Nišu i da je jednoj slomio vilicu. Ne znam zašto to Marija trpi, Željka mnogo volim, destruktivni su kao porodica, meni to ništa nije jasno", govorila je Klara, koja je bila navodno optužena da je ukrala zlato od njih, ali da su oni kao to zlato pronašli, svačeg nečeg je tu bilo. Klara se oglasila za Pink.rs pa je i prokomentarisala to što je prokomentarisala. Skandalozna zaista Klarina izjava da je Siniša i polomio jednoj ženi vilicu, završila je apsolutno na svim mogućim društvenim mrežama. Javnost je komentarisala u forumima i grupama koji su posvećene zadruzi, da li zaista ovo tačno, i naravno da su i osudili ovaj potez Siniše, ukoliko je i tačan, s obzirom da je i više nego sraman.